Pozdrav ljudi, ja sam Andrej, danas ćemo pričati o zašto nisam snimao dugo klipove. Imao sam obaveze, utakmice i bili smo mnogo zauzeti. Ja sam mnogo bio zauzet, tako da izvinite zato što nije bilo klipova. Sad će biti random klipova, znači prankovi, igrice neće biti zato što ne mogu da snimam ekran tableta. Mogu sam ovako da snimam ekran tableta, a pošto imam ja i drugi tablet, ali nemam baterije, pola baterije mi je odišlo u sistemu, tako da ja bih mogu da snimam gameplay, ali bi to moralo da bude na drugu tabletu i onda ovako da pozdravit ću mog druga Nola, Nola the Killer, posjetite na njegov kanal, ima 12 video snimaka i stvarno su kvalitetni, čovjek je baš dobar, to sam prošli rekao, a i posjetite moj kanal, samo pridobite, ne bih posjetite, postavite like, share, subscribe, to jest samo like, subscribe. Tako da dođemo samo, evo prvi cilj mi je samo 10 subscribera, što moj drugi ima malo, zapratite i njega, s ima mnogo kvalitete klipove, nije malo, nije aktivan, ali zapratite ga, ja hoću da mu pomognem, zato što sam, probao sam da sve uradim, ništa nije teo, i onda ću sad ovako pomognem. I pozdrav za mog druga Jovana, ali se ne zavisi Jovan, mog druga i moju devojku u Minecraftu, pozdravit ću nju, ona se zove Reci i taj moj drug se zove Bojan, tako da pozdrav za njega, vidim u sljedećem klipu, samo da znate da će posle ovog klipa odmah izaći prank, zato što sam, moj brat je trenutno sad od psihologa da bi krenuo prvi razred. I možemo da snimamo jedan prank, jučer smo snimili jedan i bilo je ekstra, znači vidimo sljedeći klipu i najava za prank je sad, zato što sam htjela tako da bude i čao.